dobrodošli u novi video na ovom kanalu. Danas nisam snimala dva videa, ali eto, bar sam snimila jedan. Danas ću vam pokazati kako da napravite narukvicu od gumica za kosu. Ok, ovako, pogledajte. Uzmete ovo, stavite ovako na prst, ovako na ova dva prsta, vidite ovdje, raširite. I ovako, i ovako, držite ovdje, i onda ovako. I ovdje ovako uhvatite, vidite. Spojili ste. Onda idete dalje, ljubičasta, vidite, samo tako idete. I ubrzo će vam se napraviti jedna divna narukvica. I evo ljudi, samo treba još 3 da spojim i narukvica je gotova. Ta narukvica izgleda jako lijepo. Te narukvice izgledaju jako lijepo. Ima mi, što mi se štucani. Ima mi jako puno. Prelepe su. Za štucanje. Ima mi jako puno, prelepe su. Ne znam sad tačno gdje su mi, sad mi to ne pokazala vam ih. Ali ne znam gdje su mi. Evo ga. I ljudi, spojila sam ovo. Čekajte, još ima nešto. Kako se smije. Ne znam ovo sam to smije. Da spojim narukvicu, tako da to a daj, ovo nije ispalo narukvicom, ali ljudi moji, lepo je da glumi prsten. Pogledajte. Od ovih mali narukvica prsten, tako da ako vam se sviđa ovo, bacite like na video i naravno sub. Napišite nešto u komentare, ali ona najbolje, to bi me radosavilo. I vidimo se u sljedećem videu. Sutra izbacujem možda jedan. Sutra ću izbaciti 2 videa. Reći ću vam šta je jedan video. A neću vam reći drugi. Neću vam reći drugi, reći ću vam jedan, neću vam reći drugi. Jedan video je... radit ću reakciju na videe sa svog prvog YouTube kanala. Radit ću reakciju na nekoliko videa. A drugo, kao što sam rekla, neću vam reći. Ok, ne znam ja šta će drugo iskreno biti. Samo ću raditi reakciju.